Građani udruženi oko inicijative Vratimo trolu 28 večera su se ponovo okupili u znak protesta zbog ukidanja trolejbuske linije 28, ovog puta na uglu Vasine i Dobračine ulice. U protest se uključila i inicijativa Pešaci nisu maratonci, a događaj je pratio reporter N1 Mladen Savatović. Četvrti put zaredom građani udruženi oko inicijative Vratimo trolu 28 okupili su se u znak protesta zbog ukidanja trolejbuske linije 28. Oni su na simboličkih 28 minuta blokirali ugao Vasine i Dobračine ulice. Njima se u protestu pridružila i inicijativa Pešaci nisu maratonci sa zahtevom da Studentski trg ne postane pešačka zona. Mi sada imamo zahteve nove da se vrate sve linije koje su ukinute i 28 i 19, kao i da se vrate linije koje su skraćene 21 i 22 na normalnu trasu. Mi, građani okupljeni oko inicijative Vratimo trolu 28, smo se prvi organizovali, ali javljaju nam se i ljudi, drugi ljudi koji su pogođeni odlukama o ukidanju trolejbuskih linija. I naravno svi mi zajedno se borimo protiv ove ideje da se Studentski trg pretvori u pešačku zonu i da se u potpunosti ukine prevoz koji tu saobraća. Imali smo sastanak sa predsednikom opštine, dobili smo obećanje da će posredovati u sastanku sa sekretarijatom, međutim niko nas još uvek nije zvao. On je nama rekao da nije nadležan za pitanje javnog prevoza, kao što su nam rekli i odbornici i predsednik Skupštine Zvezdara. Međutim, oni su danas recimo bili na otvaranju linije 312 u Velikom Mokrom Lugu, koja je uvedena na zahtev opštine. Tako da ne znamo, nismo sigurni zašto za našu liniju nisu nadležni, dok za neke druge jesu. A što se tiče napada u opštini Zvezdara, još uvek nemamo nikakve informacije. Kao i prošle nedelje, ovaj protest nije prijavljen policiji, jer kako kažu u inicijativi, reč je o spontanom okupljanju i nije bilo vremena da se unapred najavi 5 dana kao što zakon nalaže. Mladen Savatović, N1, Beograd.